Драги лютомерчани, другарице и другови, дозволите ми да вас у име свих нас срдечно поздравим и да вам захвалим на овом заиста искренном величанственном дочеку кој се нама овде приредили. Мене мало неугодно кога данас морам да признам да сам текар 20 година после ослободилачког рата, после освобождение наша земля дошла в вашу средину. Но я мислим да никад не било прекасно, а с друге стране могу да видим величанствене резултате кои сте ви постигли у овом вашем краю, исто тако као што и многи крајима наше земле, у изградни вашега краја, у изградни наше социалистичке земле. Желим вама, драги мои граѓани, лютомерчани и граѓанке, и у будуће много успеха у вашему стваралачкому раду. А надам се да ће бити сада мањи рок следеће моје посјете и вашему краю, па да видим и какве ћете и далје успех имати. Много успеха вам желим, драги пријатели.